rekao bi, ostvarenje ove sezone, iako je u početku bilo priča o opstanku, ovog puta šampionske titule. Jeste, mi kao i verovatno i Sloven, koji bi ovog puta čestitao stvarno na sjajnoj sezoni, kao i naša, što je, ušli smo nekim ambicijama da ostanemo u ligi, da možda u nekoj sredini da budemo, da vidimo gde smo i šta smo, ali eto, počeli smo dobro da igramo i mislim da smo na kraju krajeva zasluženo osvojili prvo mesto. Ambijent ovde, iako smo igrali, odnosno igrali ste u Pančevu, je čini se bi izvanredan. Jeste, sve je sjajno, prvo od ovih uslova, domaćina kako su nas prihvatili ovde, naših navijača kojih je došlo, ja ne znam da li bilo ikad više, tako da su mogli vidjeti dobru utakmicu koje smo mi bili, čini mi se, negde bolji prvo poluvreme, oni dosta bolji drugo poluvreme. Kod nas su uvukao neki strah zbog prethodnih utakmica koje smo gubili posle nekih grešaka, tako da, ali sve kad se sabere oduzme, mislim da smo apsolutno zasluženi prvaci.